Subotica je danas jedno veliko gradilište u Vojvodini i sa ponosom mogu da kažem da je upravo za kapitalna ulaganja putem naših konkursa uputila 500 miliona dinara samo za Suboticu. Od toga grad Subotica koristi 377 miliona i mi smo vrlo zadovoljni što u ovom momentu imamo već 7 aktivnih gradilišta u Subotici. Jedno od njih danas upravo posećujemo, izgradnju kanalizacione mreže u naselju Aleksandrovo. Nakon toga ćemo obići izgradnju vodovodne mreže u Makovoj Sedmici. Dakle, vidimo da je grad Subotica vrlo ozbiljno pristupio realizaciji onih projekata za čija sredstva su tražili podršku u pokrajinskoj vladi upravo za kapitalno ulaganje i mi danas možemo da kažemo da je grad Subotica jedan ozbiljan partner u realizaciji tih projekata. Takvu saradnju nadam se da ćemo nastaviti u narednom periodu, pogotovo zbog činjenice da je u svim postupcima javnih nabavki koje su vođeni ostvarena ozbiljna ušteda i to nam daje za pravo da taj novac u narednom vremenu reinvestiramo. Podsjetit ću samo da su ove investicije došle u vremenu kada se od pokrajinske vlade, od uprave za kapitalno ulaganje, oduzimaju sredstva. Rebalansom pokrajinskog budžeta umanjena su sredstva uprave za preko 2 milijarde i 700 miliona, što ove investicije zaista stavlja u vrh. Kada izdvojite 500 miliona dinara samo za grad Subotica, onda vidite koliko snažno smo želeli da podržimo grad, koliko smo imali volje da one projekte za koje grad Subotica prepoznao kao važne, zaista se nađu u vrhu agende uprave i u vrhu agende pokrajinske administracije. Pre svega bih izdvojio dva gradilišta koja danas posećujemo, pored toga ulica Bračka, zatim gradilište Narodnog pozorišta svakako zauzima vrlo važno mesto. Mi smo u prošli petak okončali postupak javne nabavke i sada se nalazimo u fazi stručne ocene ponude koje su pristigle, tako da ćemo biti u prilici da u narednom vremenu, siguran sam, vidimo i značajne pomake i na tom projektu. Ono što je pokrajinska vlada obećala i ispunila, dakle, sredstva za izgradnju Narodnog pozorišta su na raspolaganju i ona jesu bila i osnov zajedno sa udruženim sredstvima lokalne samouprave i republičke administracije, koju pozivam opet da prati malo značajnije, da izdvoji sredstva za Suboticu i za ostale lokalne samouprave na teritoriji Vojvodine. Ona su bila dovoljna da uđemo uopšte u postupak. Kada ste pomenuli Suboticu kao dobrog partnera, pomenuli ste uštede, da li možete precizirati o kolikim uštedama se radi? Evo, samo na ovom gradilištu koje danas posećujemo, procena je bila projektanta, dakle struke, da će vrednost tih radova biti oko 23 miliona dinara. Grad i uprava za kapitalno ulaganje uspeli su da za 16 miliona, preko 16 miliona, ugovore ove radove, što nam daje zapravo da 6 miliona dinara reinvestiramo u neke druge projekte, znači neke druge komunalne poduhvate. To je dobar pokazatelj jedne odgovorne politike, jednog domaćinskog odnosa i to je ono na čemu je upravo za kapitalno ulaganje pokrajinska vlada insistirala. Da svaki dinar koji se uštedi ode tamo gde i treba, a to je na gradilište, za one projekte za koje su lokalne samouprave iskazali da su najpotrebnije građanima u ovom vremenu. Meni je drago da je danas u Subotici u poseti gospodin Nebojša Malenko, direktor uprave za kapitalno ulaganje, da iz prve ruke se upozna sa realizacijom projekata koje finansira uprava za kapitalno ulaganje i mi je drago da uprava za kapitalno ulaganje grad Subotica ima zaista ozbiljnog partnera u smislu toga da smo uspeli da realizujemo mnoge projekte i uspeli da realizujemo mnoge projekte. Faktički, ono što smo sredstva aplicirali preko uprave za kapitalno ulaganje, čuli ste 377 miliona dinara samo grad Subotica, mislim da je to impozantno. S druge strane, malo smo se pribojavali kako ćemo proći na postupcima javnih nabavki. Mogu sada da kažem da što se tiče kanalizacione vodovodne mreže i izgradnje asfaltiranja puteva, tamo smo uspeli sve te projekte da završimo u roku. Već idu gradilišta, sva ta gradilišta negde su već završeni, radovi negde su u toku ta gradilišta, tako da ćemo to završiti sve ta gradilišta će završiti svoj posao prije nastupanja zimske sezone i hladnoća. A što se tiče Narodnog pozorišta, i tu smatram da smo napravili jedan ozbiljan iskorak, zato što ulazimo u pregovarački postupak i ja sam ubeđen da ćemo u sledećih 10 do 15 dana završiti pregovarački postupak i ugovoriti posao sa ponuđačima i u tom smislu nadam se da ćemo negde već sredinom novembra i to gradilište otvoriti i da krenu radovi. Znači, neće imati jedno duže pauziranje tog gradilišta, nego imamo jedan kontinuitet u izvođenju tih radova. Ono što nam je još ostalo, u petak ćemo raspisati javni konkurs
vezano za izgradnju hale od 2100 kvadrata prirodno-tehnološkim parkovima i tu smo završili, to je bio jedan zahtevan posao vezano za pripremu javne nabavke i to ide, tako da faktički sve smo što se tiče Subotice mislim stavili na svoje mesto i ja sam veoma zadovoljan, mada sam se pribojao da ćemo imati dosta problema oko realizacije faktički postupak nabavke guranja poslova. Drago mi je to i to se pokazalo da smo kod svih javnih nabavki u proseku 20-30% imali bolje ponude nego što su bile projektantske cene. Znači imamo uštede u proseku od 20-30% malte na svakoj javnoj nabavci. Tako da mi to na neki način ukazuje na to da smo radili to ozbiljno i da nije bilo bilo kakvih razgovora ili dogovora, nego da su zaista ponuđači takmičili da bi dobili ove poslove i ponudili najbolje cene. Kada se čekaju da će radovi ovdje biti gotovi? Pa ja mislim da su tu radovi otprilike za mesec i po dana, tako nešto je su otprilike radovi. Tu su radovi od 60 dana, otprilike u proseku se završavaju ti radovi. Recimo imali smo radove gdje su trebali bili ugovoreni radovi za 60 dana, završili su ih za upola manje vremena za 30 dana. Znači, uglavnom izvođači, moramo i to pohvaliti, da su nam do sada izvođači se uglavnom pokazali veoma dobro, da su sve poslove radili kvalitetno i čak i prije rokova. Između ostalog i kod iza prve kasarne u postavljanju kanalizacione mreže u Palibinu i u Duka Mandušić i tamo su nam radili postoje zatno pre rokova i veoma kvalitetno. Pa vidite, prvo bi ja da se zahvalim Fondu za kapitalne investicije autonomne pokrajine Vojvodine, što je izdvojio oko 17 miliona dinara, a 5 miliona je dala grad Subotice. Također bi se i zahvalio našem gradonačelniku i predsedniku skupštine koji su pomogli da se ovo ostvari. I mogu da kažem da je ovo još ostalo goruće pitanje Aleksandrova, jer kad vam kažem da je Aleksandrov 18 godina imao samo doprinos, prema tome mi smo oko 96 miliona dinara građani ovog mesta su izdvojili. Prema tome ostalo je još nekih 18,5 miliona, ne samo što će sad kanalizacija biti završena, da kažem građanima, to će biti asfaltirana jedna druga ulica, dok uslovi budu dozvoljavali, to znači negde u martu mesecu, jer je već i cena dogovorena i od tih 18 miliona i 600 hiljada dinara mi se uklapamo, čak nam ostaje oko 200 hiljada dinara, što bi možda za trotoare upotrošili. I mislim da je ovo nešto što će građani vjerovatno ovog dela, njih preko 200 kojih ovdje žive, vrlo biti zadovoljni i presrećni, to su dugo čekali i meni je drago što sam eto ja doživio da to vidim, mada kažem nije išlo to tako glatko ni brzo, ali evo vidite sad došlo kraju i bilja možemo biti svi srećni i zadovoljni što se ovako to sad lepo stvarilo. In čak moj napojaman, izvizualni saratni miš. Azt gondolom, hogy Szabadka egy pozitív példa, én meg szeretném köszönni az együttműködés, és azt gondolom, hogy jó partner van, jó partner együttműködést építettünk ki a Nagyberuházás Igazgatóság és Szabadka Önkormányzata között. 300-377 millió dinár értékben van a beruházásunk Szabadkán, a Nagyberuházás Igazgatóság által pénzelve. Több helyen is folynak a munkálatok, és olyan munkálatok folynak, amelyek fontosak a polgárok számára, az elsősorban a szennyvíz csatornahálózat képítése, vízvezeték képítése, aszfaltozási programok, illetve remélem, hogy egy két hét múlva a Népszínháznak a beruházása is el fog kezdeni, ez aláírjuk a szerződést, és ezáltal az a beruházás is folytatódni fog. Mindenféleképpen fontosnak tartom azt, hogy ezt a jó kapcsolatot és ezt a együttműködést szeretnénk a következő évre is kiterjeszteni, illetve fenntartani, és azt gondolom, hogy az is fontos, hogy bemutatkozott, hogy Szabadka önkormányzata felelősségteljesen és jó gazdamódjára bánt a közpénzekkel, hiszen a közbeszerzési pályázatokon általában 20-30%-kal olcsóban szerződtük le ezeket a munkákat, mint amelyek a tervdokumentáció alapján elő voltak látva, mint költség a beruházásokra vonatkozóan. Miért pont ez a két utca, tehát most itt a Sándor, illetve a Makkertesi utca, itt melyik voltak a legégető problémák? Sándorban, vagy el fogja mondani a helyi közösségek vezetője, ez a Sándor, a lakosok már évek óta követelték, hogy itt a Szent István házat épüljön ki ebben négy utcába, és ezt ezért is nomináltuk ezt a Sándori helyi közösségbe, ezt az utcának a képítését, a Szent István házat képítésében
az utcákban, a Gyuri Ferenc utca lakói részéről is komolyan más volt felém is, hogy igényel vonatkozóan képjén a üzleték. Nem tudunk mindenkinek eleget tenni, de azt gondolom az a tény, hogy most kb. 15-6 utcában épül Szent Csatorna hálózat, az üzleték hálózat, az is nem keveset vett alapba, hiszen azért 15-6 utcának a lakosai az idén meg fogják kapni azt, amit már évek óta vagy évtizedek óta mire várnak.